Dobro jutro, dobrodošli u Kaži prst na V92. Moje ime je Suzana Trninić, moja gošća ovoga jutra, ministarka energetike i potpredsednica Srpske napredne stranke Zorana Mihajlović. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli u Kaži prst. Pre svega sam vas pozvala kao potpredsednicu Srpske napredne stranke. Odatle bih voljela i da krenemo. Dakle, govori se znači o toj skupštini vanrednoj stranke. U januaru, kad ste rekli nema razloga da SNS bilo šta trpi niti unutar same stranke, niti van nje, šta to vaša stranka trpi, a što ćete razrešiti na skupštini? Pa prvo, mi smo stranka koja je za ovih godinu i po dana pokazala da i tekako vodi računa o građanima Srbije, da hoćemo da idemo napred. Izborna skupština je iz dva razloga. Jedan razlog je da napravimo prostor za one ljude koji su negde sa strane, gotovo 400.000 članove Srpske napredne stranke. Mnogi su negde sa strane, nisu se još uvek uključili ili prosto nije bilo prostora da se uključe. A sa druge strane, mi ćemo na skupštini, iako se o tome ne govori, dati našu programsku platformu za narednih 5 godina. Dakle, dobro, mi ćemo građanima vas, Srbije dakle, ponuditi ono što treba. Šta to stranka trpi? Pa bilo kakve razgovore u javnosti koji ne odgovaraju onome što se zove politika stranke. Zašto bi Srpska napredna stranka, koja je jedna čista, normalna stranka koja vodi Srbiju napred, trpela bilo kakve izlete koji nisu uopšte dogovorani na organima stranke? Znači, o tome treba da se priče, o tome treba da se razgovara. Razgovaralo se malo na predsjedništvu, razgovarat će se na glavnom odboru, razgovarat će se na skupštini. Dakle, Srpska napredna stranka nema lidera koji razgovara sa kriminalcima, osumnjičenim i tako dalje. Nismo stranka koja bilo šta ima, nema putera na glavi. Prema tome, zašto bismo dozvolili da po medijima postoji bilo kakva i mala siva crta na tu temu? Ko razgovara s kriminalcima? Pa imali smo raznih komentara i raznih medijskih natpisa. Ja mislim da na Skupštini o tome treba da se razgovara. Javna je tajna da svi novinari pitaju i o, ne znam, Cvijanu, i o Antiću i tako dalje. Šta to oni izjavljuju po medijima? Da li ste vi o tome pričali na predsjedništvu? Jesmo delom. Moje mišljenje da ono što se dogovorimo na predsjedništvu i kako se dogovaramo na organima stranke, tako treba da se ponašamo. Ukoliko imamo nekih nesuglasica ili ako imamo nekih različitih mišljenja, što je normalna stvar da postoje, opet se razgovara o organima stranke. Ja nisam pristalica toga da se ide u javnost i da se u trenutku kada se vodi jedan ozbiljan proces koji se zove proces protiv Miškovića i kada smo krenuli sa tako nečim od samog početka i kada je predsjednik stranke kroz to što je čovjek koji se bori, znači u vladi ima funkciju nekoga ko se bori protiv kriminala i korupcije, da sad imamo situaciju da član predsjedništva po medijima se pojavljuje kao neko ko se sastajao i tako dalje. Ja mislim da mora da se, jedno je advokatura, jedno je posao, a drugo je političko delovanje, odnosno stranka. Znači Cvijan i Antić, to su vaši pa ja nisam, problemi. Ne, ja sam sad, pa ne. Ne bih rekla da može jedan čovek da bude problem za 400.000 ljudi i za Srpsku naprednu stranku koja toliko toga radi. Ali nema razloga da se prave bilo kakve priče. Da li je Tomislav Nikolić vaš problem? Tomislav Nikolić, zašto bi bio Tomislav Nikolić naš problem? Tomislav Nikolić je čovek koji je osnovao Srpsku naprednu stranku zajedno sa Aleksandrom Vučićem. To je čovek koji je predsednik ove države. To je čovek koji je mnogo doprineo da ova zemlja počne drugačije i da se gleda i da se o njoj govori. Zašto bi Tomislav Nikolić bio problem? Pa ako pominjete gospodina Olivera Antića koji je savjetnik predsednika Republike, onda mi je teško da razumem zašto je Antić problem i da li mislite da to samo Oliver Antić radi tako na svoju ruku iz nekih svojih ličnih razloga? Da vam kažem, o tome zato, pa zato treba razgovarati. Zato smo mi politička stranka koja je odgovorna. Hajde da pričamo. Zašto je neko izjavljivao bilo šta po medijima, da se pre toga bar okvirno nismo dogovorili. Da li mi imamo neki okvir delovanja? Ako imamo okvir delovanja, onda je valjda prirodno da ako nam se taj okvir ne dopada, da o tome razgovaramo unutar. Ako nam se ni to ne dopada, onda da se sklonimo. Ja ne vidim treću varijantu. Iako se pokušava čak i treća varijanta, dakle, kroz medije da se plasiraju neke informacije, a posle toga se ispostavi čak da se ljudi povlači iz tih svojih medijskih spekulacija. Ali imaju li najbliži saradnici predsjednika Republike bilo kakve razloge da učestvuje onome što se sad naziva rušenjem Aleksandra Vučića? Pa ja ne bih voljela da imaju razloga i ne bih voljela da se to dešava. I ne bih uopšte voljela da vidim da postoje članovi Srpske napredne stranke koji jednog jedinog trenutka razmišljaju o tome da ruše lidera svoje stranke, naročito ruše čoveka koji je za ovih godinu i po dana uradio ono što se zove, znači, borba protiv onog što je najveće zlo. Ali isto tako, potpuno mogu čak u nekom trenutku i da razumem da ljudi pokleknu i mogu da čak i shvatim da je ljudima možda značajnija sopstvena pozicija, novac i tako dalje, nego ono što se zove istinska borba.
zato Srpska napredna stranka nema razloga ništa da trpi. Mi nikome ništa ne dugujemo. Pošto nikome ništa ne dugujemo, onda moraju računi uvek da budu čisti. A kome je? Kome novac i sve to o čemu govorite, o kome pričate? Evo, pokazuje vreme. Znači, činjenica jeste da, mislim da je odluka predsjedništva stranke da idemo na vanrednu skupštinu odlična, upravo kao način da kroz vanrednu skupštinu na demokratski način ispitamo u stvari legitimitet svih nas. Od predsjednika stranke, potpredsjednika, članova predsjedništva, ljudi koji su u glavnom odboru, ko je kako radio, da li je postao problem. Pri tome ne vidim da je to nešto sada spektakularno, zato što mi od samog početka vršimo provere. Od ministara, pa evo krećemo i sa direktorima, predsjednicima lokalnih samouprava i tako dalje. Zašto da ne? Sve, kad sam vas pitala, imaju li najbliži saradnici predsjednika Nikolića razloge da ruše Aleksandra Vučića, rekli ste mi ne biste voleli da imaju. Dakle, niste mi ni odgovorili. Dakle, pa, upravo tako, ja zaista ne znam. To da li biste vi voleli ili ne, to je neka lična stvar. Pitate me za hipotetičku stvar, da li oni imaju, ja zaista ne znam i ne vidim te papire koji pokazuju da oni to rade. Ne bih volila niko to da radi. Naročito ne bih volila da su to ljudi, vrlo sam bila jasna, ljudi koji su članovi Srpske napredne stranke. Mnogo smo stvari uradili u prethodni godinu i po dana. Upravo smo pokušali da pokažemo da smo potpuno različiti od onoga što se zove politika iz prethodnih godina, na primjer koje je vodila prethodna vlada. I po ovome smo čak različiti. Dakle, po tome da vrednujemo rad ministara, direktora, pa i samog predsjednika stranke, pa i po tome se razlikujemo od svih ostalih. Koliko ta skupština može da bude razlazi sa gospodinom Nikolićem? Pa ne posmatram to tako. Znači, Srpska napredna stranka ima svog predsjednika. Predsjednik Srpske napredne stranke je Aleksandar Vučić. Dakle, mi razgovaramo sada o tome kako radi Aleksandar Vučić, članovi, odnosno predsjedništva, potpredsjednici i sam glavni odbor. Ali je suština u tome da se napravi prostor. Jer ja idem po celoj Srbiji, nijednom nedeljno sam negde u nekom gradu i stalno ljudi kažu, znate, mi ne možemo da dođemo uopšte da pokažemo šta mi to hoćemo da uradimo od Kladova pa nadalje gde sam bila. Mora da se napravi prostor. Nekako ljudi uđu i postanu funkcioneri i onda ne dozvole nikome dalje da se tu pojavi i da učestvuje sa svojim idejama i sa radom. Mislim da je to dobra stvar i mislim da je bolje što smo to sada uradili nego da smo čekali. A kad kažete predsjednik Srpske napredne stranke je Aleksandar Vučić, je li to poruka i Tomislavu Nikoliću? Pa ja ne šaljem takve poruke, ali je činjenica da je predsjednik naše stranke Aleksandar Vučić. A ko su ti funkcioneri od kojih se ne vide drugi, koji dobro rade u vašoj stranci? Pa počnite i od lokalnih pa nadalje. Pa vi imate predsjednike opština, dakle, gde imate jednu malu grupu ljudi koja uđe i bude u samoj lokalnoj samoupravi na određenim funkcijama, a sam gradski odbor se širi i postaje veliki. To imate od mesnog odbora pa nadalje. Nekako naše ljudi misle, ako su predsjednici mesnog odbora, da ne treba pustiti nikoga da otprilike učestvuje u radu. To se onda dalje širi na sve druge. To se širi i na direktore preduzeća i na... Prosto to je valjda nešto sa čim smo mi kao narod navikli svih prethodnih godina. Ako se dočepate po znacima navoda vlasti, onda to znači da to je za vas i za vaše saradnike, a niko ispod toga ne. To ne može tako. 400.000 ljudi čeka da pokaže da može da radi. Dakle, ja sam za to da se napravi još više prostora za te ljude koji treba u stvari da pokažu koliko mogu da rade. A koji direktori javnih preduzeća? O tome ćemo. Mi ćemo u toku ove nedelje izaći sa listom ljudi za koje smatramo da nisu dovoljno dobro i efikasno radili svoj posao. Odnosi se isto i na predsjednike određenih opština, kao što ćemo izaći iz nekih opština na kojima smo na vlasti. Prvo će se razgovarati sa tim ljudima. Mi jesmo na predsjedništvu razgovarali o svakom direktoru preduzeća i gotovo svakom predsjedniku opštine, ali nećemo to reći javno sve dok ne budemo sa svakim od njih poveli jedan pojedinačan razgovor i nakon toga ćemo izaći objaviti. Da li je jedan od njih i Blagoje Spaskovski? O svima smo razgovarali. O svima smo razgovarali. Razgovarali smo i RTB Boru. Da se razumemo... Jeste zadovoljni onim što je učinak gospodina Spaskovskog u Boru? Ono što fali RTB Boru je korporativno upravljanje. Ono što fali RTB Boru, to je stalna kontrola. Ali ono što nikako ne sme da se zaustavi, to je investicija. Dakle, investicija u topionicu, investicija sa stanovišta ministra sa životne sredine, fabrike sumporne kiseline, je toliko neophodna da taj Bor neće moći prosto da ima koliko toliko, napominjem, koliko toliko zdravu životnu sredinu ukoliko se to ne bude završilo. Dakle, to je nešto što mi moramo kao država da povedemo računa o tom. Niste mi odgovorili, da li ste zadovoljni radom gospodina Spaskovskog u Boru? Pa vrlo sam jasna bila. Znači, za mene je on direktor trenutno... Vi govorite o korporativnom upravljanju i onome što je posao i vlade da...
Pa to fali, da. Da, da sprovede. Dakle, ja vas pitam za gospodina Spaskovskog. RTB Bor pripada ministarstvu, znači kada tako gledamo, zadužen za RTB Bor, pošto je to preduzeće u restrukturiranju, je ministarstvo privrede. Kada govorimo o životnoj, za to sam zadužena ja. Ja mislim da je to svakako moralo da bude mnogo preglednije. I u prethodnom periodu, a mislim da to sad već izgleda drugačije. Zato što znam koliko se ministara bavi RTB Borom danas, dakle već duže vreme, upravo zbog toga da ne bismo imali ekološku katastrofu. Vi ste negde, dakle, nakon što je Insider isto objavljivao sve ono o čemu se izlazilo prošlog ponedeljka, a i ovog će vezano za rad RTB-a Bor, dakle, negde ste i sami provukli da niste zadovoljni onim što se u Boru dešava. Ono što me sada zanima, nešto slično je rekao i gospodin Dinkić. Ono što je moje pitanje je zbog čega se sa takvim stavovima izlazi nakon što se takve stvari objave na televiziji. I da li ste toga bili svesni kada je gospodin Spaskovski ulazio u vašu stranku? Ajde da krenemo od kraja. Ako neko misli da će Spaskovskog ili bilo koga sačuvati to što je član SNS-a, mislim to je vreme već pokazalo za prethodni godinu i po dana, je to apsolutno nemoguće. Sve što je radio nije bilo u skladu sa zakonom, bojim se da će nekako da odgovara za to ako je toga bilo. I ja bih volila da ta istraga koja se tiče RTB-a Bor bude zaista temeljna od samog početka. Dakle, ja nisam imala nikakve veze, niti ova vlada u tom smislu sa RTB-om Bor, zato što je priča RTB-om Bor mnogo duža i zalazi u onaj prethodni period i potpuno mi je prirodno da gospodin Dinkić da izjave po tom osnovu. Ono što se tiče ove vlade, mi smo kao ministarstvo i tekako učestvovali, čak smo sada imali određene razgovore sa Goldman Sachsom, sa nekim od poznatih investitora, jer je Boru potrebna ne dodatna investicija, nego Bor mora da završi na vreme ove dve investicije. I to je ono čime se ja bavim. A očekujem od privrede, ministarstva privrede, kao što to radi sa svim preduzećima u strukturiranju, da vidimo tu čuvenu ličnu kartu RTB-a Bor, pa da vidimo gde su problemi, pa da vidimo da li neko u tom smislu treba da reaguje. Nisam za to da se reaguje post, tu ste vi potpuno u pravu, ali ja sam odreagovala od samog početka onoliko koliko je moj domen da se bavim Borom. E, ono što je sad moje pitanje, dakle, doneli ste zakon o javnim preduzećima i šta sada ima Srpska napredna stranka da se bavi javnim preduzećima ako mi imamo zakon koji bi taj posao trebalo da reguliš. I tu ste u pravu, ali nemojte zaboraviti jednu stvar, a to je, znači, dok se doneo taj zakon o javnim preduzećima, Srpska napredna stranka je kao neko ko je stožer ove vlade, ali čak i da nije, imala određene predloge za određene javne preduzeća pre nego što je uopšte bio donet zakon o javnim preduzećima. Te tako, na naš predlog, mi smo imenovali određene direktore koji čak neki od njih nisu članovi stranke i istog trenutka su čak i stavili oni koji jesu, su zamrzli svoje funkcije na ta mesta. Ono što mene mnogo više brine, to je, dakle, pored ljudi koji su imenovani, šta se dešavalo, dakle, koji broj ljudi, da li je neko zaposlen ili nije, koji su to ljudi koji su zaposleni itd. A zašto ne sprovodite zakon o javnim preduzećima? Zašto javne preduzeća i dalje imaju upravne, nemaju nadzorne odbore? Nadzorni odbor Elektroprivrede Srbije, koliko ja znam, ove nedelje se formira. Ne bih čak ni rekla da je to zbog toga što neko nije hteo. Dakle, upravni odbor je obavljao sve funkcije nadzornog odbora. I nije postojala ni jedna stvar, ni jedna odluka koja je... Dobro, imamo zakon koji jasno kaže da taj posao mora da se uradi. I godinu dana... Da, ali mi ništa nismo... I bit će sledeće nedelje. Ono što jeste važno, mi ni jednu stvar nismo uradili protivzakonito. Dakle, niti je bilo šta u Elektroprivredi, pošto za nju pretpostavljam da pitate, bilo šta stajalo, a da nije rešeno ili da odluka nije u tom smislu doneta. Odluku o korporativizaciji, centralizaciji administracije, distribuciji na nivou cele Srbije, od toga da se EPS postane akcionarsko društvo. Dakle, vlada je donela u novembru prošle godine i još je niste sproveli. Niste u pravu. Dakle, ona je delimično sprovedena. To nije odluka, to su polazne osnove kako da EPS bude u stvari efikasniji. Ono što ja nisam želela svo ovo vreme, to je da se kroz medije praktično razgovaram sa VD generalnog direktora Elektroprivrede Srbije. Pa vi to i radite, u jednom intervju ste govorili o njegovom utapanju u preduzeću. Samo da ja kažem. Dakle, nakon onog trenutka kada sam shvatila da stvari idu mnogo sporije, jer jedno od preduzeća je trebalo da se formira decembra prošle godine, pa nije formirano, nego je formirano tek avgusta ove godine. Vi znate koliko je ministarstvo učinilo i koliko smo se trudili da od EPS-a napravimo preduzeće koje se okreće potrošačima, jer smo imali situaciju sa računima i da ne pominjemo sada sa svim onim stvarima letos koje smo prolazili, upravo zato što nisu efikasno sproveli odluku. Dakle, vlada stvori ambijent, ali javno preduzeće to mora da sprovede. Druga stvar jeste pitanje drugog preduzeća koje treba se formira. Ne može da se formira ukoliko poslovodstvo EPS-a misli da jedini cilj
korporativizacije da centralizuje javne nabavke. To je na poslednjem mestu. Cilj korporativizacije jeste da vidimo strukturu preduzeća, da ono tačno bude podeljeno po delatnostima i da može da nam da tu efikasnost ili uštedu. Nije ušteda priča samo o javnim nabavkama. Ušteda je i priča o tome kako se prave planovi i programi i kako se definišu prioriteti. Dobro, jeste zadovoljni radom direktora Železnice? Pa nema mnogo dodira, ali kao stranački kolega, mislim da su neke stvari svakako morale da budu malo efikasnije. Ali ajde, vidjet ćemo, postoje kriterijumi koji su postavljeni. Prema tim kriterijumima stvari su mogli da budu mnogo bolje. Još jedna stvar koju ste sami otvorili i niste zatvorili, evo ni u ovom intervjuu koji ste danas udali. Također, odgovarati na jedno jako važno pitanje, a to je kada ste pokrenuli priču o tome da u vladi postoji neko ko radi protiv interesa ove zemlje, tu priču pokušavate da zatvorite tako što i dalje ne govorite na koga ste mislili. Da, ja mislim da sam ja svoj cilj ostvarila. Ja sam pokušala da objasnim... Šta je bio vaš cilj? Da objasnim da postoje situacije da moramo da vodimo računa kako se ponašamo kao imenovana lica, odnosno kao ljudi na određenim funkcijama. Ja neću biti ta koja treba da govorim ime. Te diplomatske telegrame, kao što sam rekla, ne čita samo Zorana Mihajlović, čitaju svi ministri, čitaju službe, čita Ministarstvo inostranih poslova. Mi te telegrame vraćamo u Ministarstvo inostranih poslova. Dakle, postoje oni koji moraju kako se pozabave tim telegramima. I sad je zanimljivo da je uvek ispalo... Da je uvek ispalo... Ne, zašto bi? Pa postoje službe koje to rade. Dakle, ispalo je to zašto je Zorana to rekla, a nije druga priča. Hajde da vidimo da li se to dešavalo. Zašto se uopšte dešava u našem društvu da u prethodnih... Nije to samo ova godina. Da u prethodnih 10 godina mi imamo situaciju da se ministri ili postavljena lica bave nekim drugim interesima, a ne državnim. Ali ako ste rekli, a to je bilo, rekli ste jer je to bilo važno, a do sada nije bilo rezultata da se to spreči. Pa ja sam izašla iz koloseka namerno da kažem, znači ja nisam od onih, ja sam u vladi da rešavam probleme ili da bar ukazujem, pošto neke stvari nisu zaista moj deo, da tako kažem. Da se to radi kroz intervjue? Pa ja ne mislim da je loše reći to i kroz intervjue, jer je to način da izađete u javnosti i da kažete da, postoje problem i nije nikad tako idealno, hajde malo sad svi da razmislimo da li se možda neko zaneo, ajde da vidimo da se te stvari više ne dešavaju. I uopšte ne mislim da sam pogrešila i sigurna sam da se ljudi koji treba time da se bave, bave. A šta ste postigli? Jer kada ste to izjavili, onda ste samo prepustili čitavoj javnosti i novinarima da idu od ministra do ministra i da pitaju da li je neko od njih izdajnika. Zanimljivo je zašto se novinari nisu pozabili. Ja sam to rekla u današnjem intervju. Kako to sada svi ti analitičari koji postoje i koji vole da komentarišu, zašto je zanimljivo samo da čuju ime, a nije zanimljivo, kažu, čekajte da vidimo kako se uopšte država Srbije ponašala prethodnih 10 godina, da li je takvih stvari bilo i zašto nam se to dešava. I zašto se dešava da moral u stvari opada u celom društvu i to se dešava 10 godina i nažalost tim se ne prestaje. Ako vi o tome govorite u medijima, šta radite na vladi? Pa isto, razgovaramo o svemu na vladi. Jeste razgovarali o ovome na vladi? Razgovara se o nekim drugim stvarima na vladi, o tačkama dnevnog reda. Ja ne vidim zašto je to, zašto stavljate na stup srama onoga koji je ukazao na problem. Zašto na stup srama ne stavite pojavu koja se dešava u društvu? To je pojava i to je samo jedna od stvari. Ja verujem da kada bi počelo da se možda još dublje gleda u prethodnih ne znam koliko godina, bojim se da bi ta pojava bila ozbiljna. Ne stavljam nikog na stup srama, vas po najmanje. Ono što pokušavam da razumem su motivi zbog kojih ste sa tim izlazili u medijima. Pa politički svakako nisu. A da taj problem još nije rešen. Politički motivi nisu niti političke koristi, ako ćemo to tako da gledamo, nego zaista želja da se ukaže da ljudi koji su imenovani, koji predstavljaju Srbiju, to moraju da rade 24 sata. Morate biti ponosni na svoju zemlju i da gde god se nađete, držite se interesa i okvira onoga što se zove državna politika. Makoliko se sa njom možda čak u nekom trenutku ne slagali ili imali neke druge interese, ali vi ste imenovani da čuvate i da vodite državnu politiku. Za to se ja zalažem, a čini mi se i u prethodnom periodu, a i tako s vremena vreme kad imaju neke stvari, da se jednostavno ponekada iskoči iz onoga što su okviri, a ne u interesu. Ko iskače? Nećemo o tom. Ja vam neću reći ime. Mislim, pošto me to stalno novinari pitaju, najlakše je reći ime. Ja bih volao da se razgovara o pojavi. Zašto su u našem društvu te stvari dešavaju? Ako ne radi svoj posao? Zašto sam ja to rekla? Ako ne radi svoj posao, pa dolazi do takve situacije? Pa građani će nas svakako vrednovati. Ja verujem da će na izborima građani vrlo dobro da nas vrednuju šta smo mi radili dobro i šta nismo dobro radili. Ali postoje, dakle, te stvari koje se zovu naša državna politika, koje građane možda u nekom trenutku interesuju ili ne interesuju. Ali zbog te državne politike mi možemo nekada da možda imamo i problema i u ekonomiji, u energetici,
energetici i tako dalje. Dobro, a čiji je propust to da ne vidi, ne zna, da neko radi protiv interesa države? Ja sam sigurna da će sada službe i u Ministarstvu inostranih poslova i sve one druge službe koje time treba da se bavite, kako ozbiljno da čitaju telegrame. Sad sam sigurna isto tako da će i ministri da čitaju telegrame, jer ja vam moram reći da na samom početku kada sam dobijala te telegrame, nekim delom maltene ih, znate, ono, otvorim, ne otvorim, ne stignem i tako dalje. Međutim, onda sam krenula da ih čitam. A znam pouzdano da masa ministara to prepusti svojim šefovima kabineta. Ne, sada će se to čitati, jer informacije koje mi dobijemo tu nisu samo ovog tipa koje sam ja rekla. To su značajne informacije za državu i treba pomno pročitati svaki od tih telegrama. A ovaj telegram koji ste vi pročitali, šta ćemo s njim? Oni tamo gde treba da bude, vraćanje Ministarstva inostranih poslova, prema tome oni, kao što sam rekla, da ne ponavljamo, bave se, sigurna sam time. Da li se nakon početka gradnje Južnog toka bolje razumete s direktorom Srbijagasa Bajatović? Pa ne možemo to uopšte vezivati. Ja sam to nekoliko puta rekla da je cela ta priča bila očito spinovana zato što sam ja krenula u nešto što mislim da je veoma ozbiljno za građane Srbije, a to je reformisanje Srbijagasa. I tog trenutka su krenuli napadi da sam ja protiv Južnog toka. Dakle, od kad se bavim energetikom 20 godina, ja sam rekla na ovom prostoru je potreban još jedan gasovod. 2004. godine kad sam pisala o tome, ja sam rekla ako to nije Nabuko tog trenutka, onda je to Južni tok. Jedan će sigurno proći u nekom trenutku. Dakle, ta priča o Južnom toku je priča koja ide svojim tokom. Sad je mnogo važnije da se ispregovara kredit. Dakle, ono što je trenutno najvažnije kod Južnog toka jeste da ispregovaramo kredit tako, pošto ćemo finansirati Južni tok iz kredita, da to bude povoljno po Srbiju. To ja vidim trenutno kao najvažniju stvar. Što se tiče Dušana Bajatovića, on vodi javno preduzeće koje ima kapital 12 miliona evra. Ja mislim da može da bude bolje. Ministarstvo energetike smatra da mora pod hitno da se reformiše. Neću uopšte sada govoriti o tužbama, pritužbama, pismima Evropske komisije i tako dalje koje mi dobijemo. Četiri već do sada. Dakle, ako hoćemo u Evropsku uniju, izvinite, mi moramo neke stvari da poradimo u Srbijagasu, a ako hoćemo da građani imaju gas, onda i tekako moramo da poradimo. Ja se brinem, ali zaista se brinem, da će ovako ostavljen Srbijagas ili pretpostavljeno u okviru holdinga, kako govori generalni direktor Srbijagasa, biti kupljen za dugove. Ja se protiv toga borim. Ja smatram da Srbijagas može bude vodeće preduzeće. Ovako, ne. Od vesti da niste ni dobili poziv da prisustujete toj ceremoniji, pa preko stizanja pozivnicu u zadnji čas, pa do recitovanja Tolstoja na ruskom. Sad ono što je pitanje je da li je Tolstoj uspeo da pomogne da se taj problem koji imate prevaziš? Zašto sam recitovala Tolstoja? Zato što sam smatrala da na tako jednom velikom događaju koji se zove Južni tok, zašto pa nešto ne reći na ruskom? Iako je to pretumačeno drugačije, ali to je bilo moje razmišljanje. Znači, ja sam to pripremala i to je bio moj stav. Što se tiče samog Južnog toka i tog protokola, pa mislim da je to glupavo ispalo sa strane kogod da je pripremao protokol. Ja mislim da to je greška, da to nije smelo da se desi. Ali dobro, mislim, znate, šta sad radimo? Bili smo na tom Južnom toku, počela je ceremonija. Predsjedništvo je pripremalo... Da, u prvom trenutku su mi rekli da je predsjedništvo pripremalo. Žao mi je, kogod da je to radio, mislim da je pogrešio. Mislim da morate biti profesionalac u svom poslu. Da li vas Skupština stranke vodi ka vanrednim parlamentarnim izborima? To svi pitali. Vas ka tome i nas ka tome. To su svi pitali, mi smo rekli ne. I mi nismo ni u predsjedništvu razgovarali o tome. Sigurno, naravno, ja stalno pominjem da građani Srbije i pre svega članovi Srpske napredne stranke bi voleli to i voleli bi svog predsjednika stranke da vide kao premijera i tako dalje. To je sve normalno i ne treba od toga bežati, ali mi imamo izbornu skupštinu pre svega zbog naše stranke i zbog toga što hoćemo da predstavimo programsku platformu za narednih 5 godina. I koliko vam izgleda ubedljivo i to što sad govorite, dakle da nećemo imati vanredne parlamentarne izbore? Pa ne možete mene tu da pitate jer sam ja osoba koja od uvek žela izbore što pre. To morate pitati nekog drugog, ali ja sam ta koja je uvek bila za izbore, ali to je moje mišljenje. Hvala vam, gospođo Mihajlović, što ste bili moja gošća. Hvala vama koji ste bili sa nama. Ja vam do sutra želim. Doviđenja.